Kaj, bi čovjek mogao dobiti neko piće ovdje? Čekam te već pol vore. Evo, gospon Krešo, ide Durmiš. Šta za piće? Dajte mi jedno pivo na teku, prosim. Pivo na teku? Šta znači na teku? A ti ne znaš kaj je piće na teku? Interesantno. Sad bu tebi Krešo to fino objasnilo. Imaš šta mi jednu teku na nahkasli. Daj dofuraj sim. Ovo, tata, dofuraj sim. Sad je fino otvori. Ja sam ti negdje oko 10. strane. Evo satnik Krešimir. Odlično. I vidiš sve te crtice kraj mog imena. Vidim, pa vidi šta ih ima, bruka, 5, 10, 15, mogu da zbrojim koliko im. Te crtice, ti znači sve pive kaj sam ih unapred platila, razmeš? Ranije ste platili gazda ili mi? Tak je, i ti fino zemeš gumicu, pogledaj, imaš tu gumicu na vrh olovke, pogledaj. I kad ja naručim jednu pivu, ti fino zbrišiš jednu crticu. Si shvatila? Shvatio. Onda kad si shvatila, onda fino zbriši jednu crticu i dofuraj mi pivo kaj sam je naručio. Evo, zbrisan. Ma bravo, Durmiše care, znaš kaj, danas boš se nabrisal tih crtica, veruj mi. Sve shvatio, Durmiš. Na prvu, sve shvatio. Ide pivo, sad će Durmiš pivo da donese.